Koleginica Lolica Popović nalazi se na terenu i ona će u narednim minutima sa svojim sagovornikom, epidemiologom, pričati malo o HPV vakcini. Tema koja je aktuelna u javnosti posljednjih nedelja i dana, pa da čujemo šta kažu naši epidemiolozi na ovu temu. Lolice, dobro jutro, da li se čujemo? Marija, dobar dan tebi, pozdrav svim gledalcima naše televizije. Mi se trenutno nalazimo ispred Zavoda za javno zdravlje u Vranju. Tema o kojoj ćemo govoriti u narednim minutima je HPV vakcina. Pre tačno 3 meseca, tačnije početkom juna, počela je u Srbiji besplatna vakcinacija protiv humanih papiloma virusa. O tome ćemo razgovarati danas sa našim sagovornikom, a to je epidemiolog dr. Goran Ristić. Doktore, dobar dan, dobrodošao u jutarnji program. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu da nam date neke informacije o HPV vakcini. Pa evo, za neupućene, da najpre kažemo kakva je to vakcina. To je jedna od najboljih vakcina, ako ne i najbolja vakcina trenutno koju mi posjedujemo, to je koja se primenjuje na našim prostorima. Visoko imunogena vakcina, rekombinantna vakcina, neinfektivna, što je vrlo bitno. Mnogi misle, znači, ako dobiju vakcinu, pa će još uvek kod nekih ljudi vlada to mišljenje, naravno da ne. Pored hepatit B vakcine koju dajemo, jedna od najboljih. Znači, imunitet koji se stiče posle bolesti, ko preboli oboljenje koje izaziva HPV virus, kao humani papiloma virus, ne ostavlja takav imunitet kao što će se ostaviti vakcina. To se meri, znači, od nekih 99% prema 100%, otprilike između 99 i 100% kod onih koji prime vakcinu, ostavljaju neki imunitet. Ono što je vrlo bitno, tom vakcinom, znači, štitimo sebe, štitimo naše potomstvo, a oni, naravno, štite sebe da bi imali potomstvo, da bi bilo sve kako treba u daljem toku života. I što je vrlo bitno, znači da su u velikom procentu, ogromnom procentu koji se meri između 75 do 95%, kad je reč o tome, da li je reč o malignim, pričamo o onim najgorim oboljenjima, malignim oboljenjima, da je reč o karcinomu materice, da li je reč o vagini, da li je reč o vulvi, da li je reč o penisu, da li je reč o tim bradavicama koji mogu da prave velike probleme, znači kad je reč o anusu ili kad je reč o bilo kom delu tela u tom delu, u urogenitalnom delu, je sprečava to oboljenje, što je vrlo bitno. Mi smo u ovom periodu, što kad je bila distribucija u junu mesecu, pa je onda bila dopuna negde u toku, krajem tog meseca, sa nekom novom količinom, znači ukupno Pčinski okrug je do sada dobio 200, distribuirano Pčinski okrug 213 doza vakcina protiv oboljenja koji izaziva humani papiloma virus. Do sada je dato 49, otprilike neki 23%. Ono što je vrlo bitno reći i istaći, znači da je to informisanje osoba koje bi trebali da prime, ipak u nadležnosti, nije nadležnost naša, nego u nadležnosti kliničara, lekara koji leče te pacijente, a u prvom redu je reč o pedijatrima, naravno, pogotovo u ovom delu, kaži ga, školskog dispanzera, jer je reč o školskom uzrastu, koji bi trebalo da budu vakcinisani, znači trebalo bi da informišu decu, to jest roditelje dece, o značaju davanja te vakcine i o tom značaju šta će se desiti ukoliko prime vakcine, a šta može se očekivati ukoliko se ne primi vakcine, znači koji je dobit primanja vakcina i zaštitu tih oboljenja. Dakle, kome je namenjena vakcina? Namenjena je upravo to školskom uzrastu, ono što pokriva RFZO, stavljeno na B listi RFZO, znači besplatna je vakcina. To je preporučena vakcina koju preporučuje lekar kliničar, s tim znači on bi trebao da upozna odraslu decu, a kad je reč o manjom uzrastu, znači od navršenih 9 godina života, znači od 10. pa do 15. navršene, gde bi trebao staratelj ili roditelj, naravno prvenstveno roditelj, pa staratelj, da da saglasnost za prijem te vakcine, ali naravno da prvo budu upoznati kakav je značaj primanja, to jest dobijanja te vakcine. Vakcina je preporučena i dečacima i devojčicama, je li tako? I dečacima i devojčicama, prvenstveno devojčicama, ali naravno i dečacima, vezano opet za taj uzrast, znači od navršenih 9 godina života,
kad je reč o našem području, do navršene 19. je besplatna, a mi preko toga ne možemo da dajemo, to jest ne mogu zdravstvene ustanove koje poseduju zbog toga što to nije vakcina koja se prodaje, nego namenjena kao besplatna našim mladom naraštaju. Da, vi ste rekli, evo počinje kiša da pada, nadam se da ćemo uspjeti da završimo razgovor. Rekli ste da je vakcina, da od svih doza koliko je dostavljeno i distribuirano u općinskom okrugu, 40-ak je vakcina. 49. Šta to znači? Da nije dovoljan odziv? Niste zadovoljni? Pa za sada, ja lično kao epidemiolog nisam zadovoljan, s obzirom da sam mislio, jesmo tako, pripadamo takvom području, naravno i naše područje je tako, da imamo mnogo veliki, imamo problema sa karcinom, pogotovo grlića materice. Upravo sam pomenuo, znači ono što najviše štiti između ostalog, to su te maligne neoplazije, a na prvom mestu baš vezano za karcinom, to je za cerevs ili karcinom grlića materice. Pa ako želimo naravno da nam potomstvo bude zdravo, onda treba znači sprovesti tu vakcinaciju. Evo ovako, što se tiče uzrasta, to nisam rekao, od 9 do dovršene 15. godine života je takozvani dvodozni režim koji se daje sa razmakom nekim oko 6 meseci, obično se kaže od 5 do 13 meseci, ali oko 6, znači daje se i za 6 meseci daje se druga doza, a kad je reč o starijoj deci, sa navršenjem 15. godine, znači 16., 17., 18. i 19. godine, znači do navršenja 19. onda je takozvani trodozni režim, ide doza jedna, pa onda se daje za 2 meseca, pa se daje za 6 meseci. Ili može i malo da postojite neke varijante u smislu davanja, ali ta prva, druga doza ne sme da se da ranije od najmanje mesec dana posle prve doze, a treća bi trebala da se najmanje da posle druge doze za 3 meseca. Eto, to je takozvani trodozni režim. I ono što je vrlo bitno, znači, te razmaci mogu da budu veći, ali ne bi trebalo da budu, ne znam koliko veliki, tako da tolerancija se ide do neke 15 meseci. Inače, trebalo bi da se sve završi u toj jednoj godini, to je najbolje. I evo, na kraju našeg razgovora, šta biste vi poručili roditeljima i deci tog uzrasta? Kada je ova vakcina? Upravo ono što sam celo vreme pominjao, znači primiti vakcinu da bismo zaštitili našu decu. Ta deca tek treba da stvaraju, tek treba da rađaju. Najbolje da dete primi, znači pre bilo kakvih seksualnih odnosa, jer to je najsigurnije, reći o prevenciji, naravno oboljenja. Vakcine se zato i daju, ne da leče, nego da preveniraju bolest i najbolje dati tada. Ili eventualno, znači, i sa početkom seksualnih odnosa, to u ranoj mladosti, ali koji nisu bili rizični, znači nije došlo do inficiranja organizma. Ali ono što stoji, da i ukoliko, kaže kakva je vakcina, pošto je 9-ovalentna, mi da imamo vakcinu Gardasil 9, to je protiv 9 serotipova HPV virusa, on će, ako i ima nekih simptoma, eventualno, znači ne radi se papa, ne radi se neko posebno testiranje pri davanju vakcine, neće da zaštiti ukoliko imaju veću infekciju od tog tipa virusu, ali zaštitit će od nekih drugih koji mogu isto da dovedu do pojave oboljenja. Ono što je, nažalost, što nemamo i za stariju populaciju, ono što je ta gornja granica ispitivanja vakcine, to je 27 godina, preko toga se već vakcina nije ispitivala, jer je prva skoro će daje mladim osobama. I ono što kaže, sam vršen 9 godina, ali najbolje dati, znači, najbolje preporučeno je bilo, znači, otprilike za 7. razred osnovne škole, to je 14. godine života, znači, ali najbolje je čak i krenuti pre toga. Da li se nešto zaboravio, stvarno, ne znam, ove priče, uvek se nešto zaboravio, onda se seti čovjek da posle toga je trebalo još nešto da... Ali ono što je vrlo bitno, znači, da imamo čak poziv, ne čak poziv, nego mnogo poziva, upravo onih roditelja koji imaju stariju decu, koji su, eto, malo prešli taj uzrast od 19 godina, koji neće da prihvati RFZO u tom pravdanju, vakcine da bude besplatna, naravno, i raspituju se za svoje decu. Čak imamo mnogo, mnogo onih tih roditelja koji bi, pa jedan od tih sam i ja. Doktore, neće biti ovo kraj našeg razgovora. Vidjet ćemo se kod nas u studiju nekom prilikom da vidimo kako protiče vakcinacija. Nadam se da smo ovim razgovorom uspjeli da animiramo roditelji. Počeli priču o svemu tome.
A ono što uvek stoji, znači, a s obzirom da ovo je jedna od najboljih vakcina, koja je najbolja koja je na našim prostorima, slobodno treba da vakcinišu i da zaštite svoju decu, svoje potomstvo, da bi oni imali potomstvo kako treba, ne da razmišljamo šta može da se desi ako se nešto, ne daj Bože, iskomplikuje i desi. Ide se čovek infekcija. Niko se ne zna infekcija u kom će pravcu ići. Dobro vam hvala na razgovoru. Hvala vama. Marija, kiša je počela da pada, vrlo je zanimljali smo i blago, onako umerenu grmljavinu. Ja bih ipak da završim ovo uključenje. Nadam se da smo uspeli da našim gledaocima objasnimo o čemu se radi kada je HPV vakcina u pitanju i nastavit ćemo ovu priču i dalje. Toliko, studio. Lorice, puno ti hvala. Hvala i tvom sagovorniku. Eto, dugo nismo pričali na ovu temu. Vrlo važna tema, vrlo zanimljiva priča i eto, apel roditeljima. Eto, sada znamo ko može da primi ovu vakcinu, koji je to uzrast i na koji način, ako se roditelji interesuju, mogu da upute svoju decu da oni ovu vakcinu prime.